Kuro, Roko, kudi tamo. Vidim ja, sve sam vidio, malo sam se porazgovarao i to je to. Imamo još nekoga ko ćemo poslati. Evo. Ljudi, Luka. Bilo kaj. Kaj mislim? Luka, ajmo. A mislim da bude u budućnosti, samo je malo jebe izolacija, pa gle, mi da tu krenemo, to ti je bar 50% glasnije od ovoga, znaš. Sigurno, znaš. Tako da, ono, ja kuži kaj nju muči malo, ali bomo vidli. Ko mi je uporan, ja sam ti uporan sa ženskom. Malo po malo, pa... Liš, bilo mi drago. Bog. Brzo. Je. Jesi za autom? Jesam. Da ti ga opet pao nije ovdje. Ne, mu sad sam ga dobro postigao. Je li vama dobro? Može, hvala vam. I vi ste dio ovoga. Čisti džem, ajmo dalje. Thank you.
partiju.